Meštani Bešenova sa setom čuvaju svoja dva bunara u selu. Iako se više ne koriste, bunari za meštane imaju sentimentalnu vrednost, te su u dogovoru sa mesnom zajednicom i pokrenuli inicijativu da se oni sačuvaju i ostave u funkciji za svaki slučaj, a najviše kao sećanje na prošla vremena. A da je dobro, jeste, starije, treba da se uradi. Moja je ćerka odrasla, pokraj takvog, unuk mi je sa 20 godina, i on je odrastao pokraj tog bunara. Što se uradi i da bude lepo, bit ćemo zadovoljni, neko stane. Meni ne smeta, kad je 46 godina, kako sam tu trajao, pa nek traje i sad. Oba bunara u selu trenutno se renoviraju i neće biti zatrpani na inicijativu meštana, koji smatraju da je dobra ideja sačuvati ih. Imamo tu u selu dva bunara koji su mnogo nekad značili selu i nismo voljni da ih zatrpamo, ali su u lošem stanju, tako da smo rešili da ih renoviramo. Vratit ćemo i prvobitno stanje, bunari su aktivni, ima vode u njima, tako da je šteta da se zatrpaju, ostavit ćemo ih u funkciji pa možda nekad i zatrebaju. Iako su bunari aktivni, voda iz njih se ne koristi jer je selo priključeno na vodovodnu mrežu kao i sva druga sela na teritoriji grada Sremske Mitrovice.